glavna člana benda, u stvari sad nas je sedmoro. Ove, bilo nas je šestoro i to je već delovalo previše. Ja sam mislila da treba nas bude četvoro, ali kao sad nas je sedmoro, nemam pojma što smo se preračunali. Imamo novu ritam sekciju. To su momci koji svirali i sviraju neki od njih u lutkama, kristalima, kurvama, da, tako dalje, imaju taj background. Kroz ovaj prvi koncert ovaj, u toj novoj postavi. Mislim, ovo nije prvi put, mi menjamo postavu, ali kao, tražimo svežu krv stalno. Nekim redom si ti dani, zar ne vidiš sve te dane? Mi pomeramo stvari. To je zapravo pesma koja najavljuje novi album, ali i najavljuje film The Box, čija je premijera bila sada, juče, sinoć, u Domu omladine. Interesantan film koji ja nisam imala prilike pogledala, sam čitala knjigu isto imenu. Da, i eto, to je saradnja sa nama i rediteljkom Andrijanom Stojković, a i eto, da, ta pesma ćemo prvi put svirati večeras. Kada ne vidim, pošto se še džuri, baš onako kako dani, svi ti dani, nekad posebni, nekad cjevani, zar ne vidiš. Nas su kontaktirali ti ljudi koji organizuju taj Femix, to je, koliko sam shvatila, promovisanje ženske umetnosti, ne samo muzičke, iako taj disk kao izlazi, mislim, fizičko izdanje tog diska izlazi kao, koliko mi se čini, ženski bendovi, ali odnosno oni koji imaju nekog ženskog člana. Pesma koja takođe će biti na tom albumu, ali nije nigde drugde nikad izašla, nego je prvi put data za tu Femixetu, zove se Orville George. Kraj godine, ja mislim, bar se nadam, da, kao, ja sam nešto drugo isplanirala, moram da uradim neke stvari, pa kao nemam to planovo, nemam, mislim, ni jedan koncert do kraja godine više, ovaj, ali treba da izađe taj album, ja se nadam, recimo, u januar, a sad, opet, ako kažem, može se to prolongirati, jer zaista ne zavisi od nas. Mi pomeramo stvari.